Radoče, druže moj, tam da je najgore u životu kad se prima gol u posljednjim minutima. Ti si tu njegov prvi saradnik, ali neko ko možda i bolje vidi od njega. Jedna, kako što kaže malo u frazi, prava prvenstvena utakmica, borbena, Radnički, Svilajnac je iznenadio. Oba Radnička su odigrali izvanrednu utakmicu. Mislim, prava prvenstvena utakmica, puno uzbuđenja, šansi, golova na kraju krajeva i tako, mislim da, eto, po meni sad ne da ne budem pristrasan, mislim da bi možda realan rezultat bio nerešen, ali prošli put smo mi bili zadovoljni sa nerešenim rezultatom, iako je Radnički domaćin bio bolji, pa eto, sad se to na neki način vratilo. Fudbalskom klubu iz Pirota želim uspeh u ovoj sezoni, a mi da se održimo tu gde smo. Mi smo dosta podmladili tim i mislim da otprilike tu treće, četvrto mesto za nas će da bude veliki, veliki uspeh. Ekipa je pokazala da možemo da igramo. Na, evo, imali smo tri teške utakmice, pokazali smo, eto, uzeli smo četiri boda i kažem da mislim da je to sad naša realnost i uopšte ceo prelazni rok je protekao u znaku podmlađivanja ekipe. Kako ocenjuješ ove relacije gore u vrhu? Ja imam svoje stavove koje saopštavam, neću uticati na tebe, ali... Pa da, ne znam, mislim da je na mene za sad najveći utisak, onako najbolji utisak ostavila Dubočica, iako smo mi tamo odigrali 1-1. Mislim da je ovo mlada ekipa Radničko koja... Ima dosta mladih igrača, da, u nevreme, kad se juri prvo mesto. Kad se juri prvo mesto. Mislim da budućnost iz Popovca je, mislim, već odustala iz te trke, tako da će da, mislim, da bude trka između Radničkog iz Pirota i Dubočice. Kako je procenjuješ? A da, teško. Igra se tamo, ne, ja te provociram, jer idu različite priče u kojima, na koje ja reagujem. Ako verujete, ja sam se osim terena toliko distancirao od svega toga da iskreno uživam. Ne interesuju te ni izgradnje stadiona? Pa ne, jednostavno, stvarno ne. Evo, ja sad iskreno ne znam, da ne kažem sad baš koliko igrača iz ove naše lige, ali gledam utakmice i gledam one izveštaje sa telefona i tako dalje, ali iskreno neku analizu neke ekipe, na primjer, ne bi mogao da dam sigurno. Ipak su to neke godine, sad je počela 51. fudbalska sezona moja u životu, utakmicom u Prokuplju, tako da stvarno, eto, ja volim ovo i zahvaljam se Bogu što mi je priuštio da to mogu da radim i dalje i da uživam u svemu tome. Izgledaš kao mladić, želim ti da se još dugo viđemo. Hvala najbolje i vama svako dobro. Još dugo da se viđemo. Sve najbolje, prijatno.